Mala i mikropreduzeća i preduzetnici mogu da apliciraju za sufinansiranje nabavke opreme do 25% od njene vrednosti. Ovaj program Ministarstva privrede predstavljen je i u Regionalnoj privrednoj komori Niš. Budžet programa za nabavku opreme je 200 miliona dinara, što je pozamašan iznos, duplo veći od pretprošlogodišnjeg. I program se realizuje u nacionalnim okvirima, pa prema tome interesovanje privrednika je veliko. Sredstva su namenjena za sufinansiranje nabavke nove ili polovne proizvodne opreme i mašina, ali i novih delova i specijalizovanih alata za mašine. Iznos odobrene bespovratne pomoći ne može biti veći od 2,5 miliona dinara. Mnogi privrednici do sada nisu koristili nikakve kredite ni subvencije, jer su uslovi, kako kažu, bili nepovoljni. Vlasnik Grafike Galeb, koja postoji 32 godine, prvi put će aplicirati. Sve smo finansirali svojih sredstava, jer su uglavnom bili uslovi nepovoljni, bila je prekomplikovana i preobimna dokumentacija potrebna da bi se nešto ostvarilo. Sad vidim da je dosta povoljno i mislim da ćemo aplicirati sada za ovaj kredit. Prijave se predaju direktno poslovnim bankama i posle provere kreditne sposobnosti preduzeća zahtev se prosleđuje Ministarstvu privrede. Privrednici sa Juga Srbije prate programe podrške koje realizuje Ministarstvo privrede. Ono što je pohvalno jeste da imamo dosta aplikacija, iz godine u godinu se taj broj povećava. Ove godine je iz drugih programa do sada dodeljeno 10 miliona dinara bespovratnih sredstava privrednicima sa Juga Srbije.